U ovoj epizodi želeo sam da ukažem na probleme slepih i slabovidih osoba, na probleme njihovog zapošljavanja, ali i na probleme nerazumevanja okoline. Rock band Riblja čorba nastupao je na Chicken Festu u Žitištu. Nakon tog koncerta pozvani su na večeru sa predsednikom opštine. U njihovom društvu naći će se i slepa osoba. Da li će naša velika rock zvezda, Bora Đorđević, imati dovoljno razumevanja da nakon dva uzastopna koncerta provede dodatno vreme sa svojim velikim fanom? Napominjem da se sve dešava negde oko 3 ujutru. Menadžer Miša, basista Nikola. Miša, basista, ja sam kod Miše bio dok je nisu bili onda dividirali. Drago nam je, vi bili ste na koncertu. Bili smo, hvala Bogu. Ja sam vas gledao bar 30 puta. Samo ste nas trebali onaj daleko od muzike. Sedio s tih borao. Muzike je navri glavi. Sa našoj strane svirao. Gde sam svirao prvi bol lutko, pa na makedonsku turneju. A ovde? Prva svirka mi je bio. Elemir, sve pa ja, padi na Ašanja, to znam prve četiri dana. Da. A evo sad da ti kažem, devojka, a moja komšinica, odnosno, jeste, i ona je bila njena majka. Poštovanje, Vlado, Bogačević, Žitište, Radović. Njena majka je fan tvoj i Ritoča. Da, setio sam, setio sam. Ja sam počeo da vezam, ali to Ja sam jako želela da se upoznam sa vama. Moja majka je... Jako voli Riblju čorbu, naravno. Ja sam isto slušala i zbog situacije u kojoj sam i pesme sam pisala, pa sam donela tu, ako želite, samo da vidite. Moram da uzem na oči. Zubo! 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 Stvari, to nisu pesme, želim da ih zovu pesme, nego kao proza u stihovima, pa sam ih nazvala redovi, kao nova forma književnosti. Tako da, i počela sam i da radim ovde, Gazda mi je dozvolio čisto da mi pomogne, pa pre pod kad je dan uglavnom radim, jer kad je ovako muzika ne mogu da čujem kad me neko zove. A ovako sam uveče sad ostala čisto da se upoznam sa vama. I ako možemo posle da se slikamo, mami da pokažem sliku. Bila je i ona ovde, ali je onda otišla, pa sam sa Draganom ja ostala da vas dočekam. Naravno. Tako da sam samo eto donela da vidite
Da vi kažete vaše mišljenje, jer mi je važno. Hoću da kažem, samo pogledam da vidim dok mi donese naučnik za čitanje. Je li vam naporno? Pa sad je malo naporno, zašto je danas takav dan bio. Tebi je lako, po vrućinama isto pevate. Da. A šta sam zato? Pa svuda nema struje, nema. A i bez struje, verovatno, nekad. Ne. Ne, sad dešlo se skoro. Da je posebno ozvučenje i ja sam grao ko konj. Samo iz monitora sam čuo. Slušao, sad ću stigati. Moro želi, a niste još dobro. Jelena, živjeli. Ponekad ljubav možda vrijedi i boga. Živjeli. Živjeli. Tu ja i moja više gdje. Jelena inače piše i pesmi. Tako svi ovi godina. Ja čekam samo da mi dođe na oči. Da mogu da pogledam bolje. I ti ja u tebe. U prvoj knjizi. Da. Aha, na samom početku sam nazvala to predgovorima, u stvari jako malo ljudi je to pročitalo, pa kogod je pročitao ja sam zamolila da napišu ono što su tog trenutka osetili nakon čitanja mojih redova. Tako da su to u stvari predgovori mojih prijatelja koji su to pročitali. To u prvoj knjizi. Da, da. A jeste ovde sad svi? Da, sve ovde. Dragane, Dragane, posle kad završimo, da se slikam sa svima, ako može. Naravno, naravno. Jedna grupna fotografija. Mila mi je rekla u jednom trenutku, hajdemo kući, neće oni doći. Kad ti da ne doćemo? Moram uzeti ste. Mama je rekla, neće oni doći. Moja mama je slušala Riblju čorbu i bila je sa mnom ovde do nekog vremena i htela je da me vodi kući jer je rekla da nećete doći. Onda mama odlično zna Riblju čorbu. A zna je samo praviti se. Zato želim da se slikamo svi, pa da je pokažem. Ja se već sliku. E, super. Pa ćemo mami na Facebooku. Imam i ja nalog. A, ne sumljam. Samo moraš da nam daš kako je pošaljeno. E, hvala. Hvala. Slikate! Ja sam inače ovog leta dobila ovde posao. Prepodne radim kao konobar, onako, pomogao mi je, pomaže mi gazda da zaradim neki novac. A uveče ne mogu, pošto je jako buka i onda ne mogu da se orijentišem. Ali sam, a odakle si inače? Iz Renjanina. A iz Renjanina? Inače, sam želela i večeras da vam pokažem kako ja to nosim. Pa ću uz pomoć gazde da vam donesem jedno piće. E, bravo, ne sumnjamo mi da je to vrhunski stav. I to je super. Život je borba, vjeruj. A s kim pričam? Ja sam Gane Pecko za njivu. Menadžer. To je legendarni Gane. Znam, znam. Menadžer najboljih bendova. Kako znaš da čitaš rucu štampu? Ne čitam. Ima, pošto ja radim samo ozbiljne stvari, ja ne radim estradu. I sad ja Kemala Montena koncert.
i negdje dole za moru u Herceg-Novom i sad terasa, gdje momci ovo, kao ova djevojka, ali sviraju narodnu muziku. I sad, one gospođe ulaze, sve ona njegova starija publika, nema on klinaca. I ja, ja stojim na ulaz. I ovaj band svira i njih četiri došli da se žale kao, dajte molim vas recite da prestanu narodu muziku svirat. Mi smo došli Kemala Montena da služamo. I ja kažem, pa ne može, to je gazda onaj. A ova jedna kaže, šta gazda? Tebe kad sam izla, znala sam da je neka prevaraka. Pa ja vam, gospođo, odakle vam to? Pa vi menadžeri, svi ste isti. Ja ga nije nego vi žutu štampu listate. Možete i meni da budete menadžer. Pa tvoj osmijeh je milion evra. Hvala. Pa jel da? Tako je, tako je. Super. Tako je. Pa super ti, ja. Ti ovaj, ti zračiš nekom ono... Pa da, to je nekako ove ovaj, lepom energijom. Hvala. Zračiš. Evo ja ti garantujem. I treba da učiš druge ljude kako treba da živi. Dobada mi se pregovor, malo je. Ja sam ali ima ih, ima ih više. Oj, to vam nije bitno. Pređite na moje redove. Ja više ono... ovu teoriju podržavam. Da je čovjek više nesrećan u srećan. Jer postavi sebi neki cilj i dok ne ispuni taj cilj, onda je nesrećan. To je Kjerkegor. Dok ne ispuni. Kad ispuni, onda je jedno kratko vreme srećan. Onda postoji novi cilj. Tako da je mnogo više nesrećan nego srećan. Jer stavno sve i postavljaju nove cilje. A, dobro, negde na pola otvorite. Dobro. Pa... pa tu su, to su redovi. A ovo su samo predgovori. Dobro, ovo je prvi. Kako se zove? Jelena. Jelena. Ja sam Gane, ovo je Miša. Drago mi je. Miša. A pored tebe je Bora. To znam. Rukovala sam se s njim. Emo. Moram da ti kajem, lepi. Lepi Bora, tako ga zovemo. Kako se oženio sve, ljepši. Tako da nisi dobio cijel, ne bavio, se bavio. Kad sam bila mala, to sam vam pričala, mama voli čorbu. Pa mi je pevala lutku sa naslovne strane. Stalno mi je to pevala. Kad budemo imali beogradski koncert u areni, Gane će ti sediti, ti ćeš sediti u prvom redu ispred Mirne. Jel' ok? Kako da sedim isto mi? Dobro, ne, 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 ne možeš se, možeš stajati. Stajati. Čuska, tamo. Dobro da poslušiš gospodu sa piće, da vidim kako ti to radi. Sutra imate, nema kamere. Sad ću da vas ja poslužim. Super, može, može. Alo, mačko! Nemoj da budeš strog. Ne, ne. Dobre. Da, jedan ako njega sad hoće da pokaže šta... Da može. I on je vrlo... Ovi gledova se vidi jedno samo pouzdanje i suština i snaga. Vrlo sati više. A pa Boris je. Boris je velik. Srećo, dođi malo kod nas. Srećo, dođi malo kod nas. Ajde. Daj meni tacu, držiš to. Da držiš? Da uzmem. Uzmi. Tako, tako. Tako. Sad ovo otvori. Možeš, tu ti je samo čep. Možeš tu, povučeš gore. Tako. Na gore? Gore, gore. E, bravo. To kod
predsjednika tamo, samo pravo spusti. Ode, ode, ode. Eta, dobro, bravo. Ajde, probaš da otvoriš, daj meni to. Evo ti otvaraš. Ajde, probaš sad. Staviš dup, na gore, na gore. Slobodno puno. Dobre, odlično. Daj meni sad to. Evo ti kogda, tu levo spusti. Imam kecenju. Bravo. Ajmo aplauz, aplauz. Da. Super, svaka čast, svaka čast. Položila si ispit. Lakše mi je po danu. Nema veze. Nema buke i onda... Da, da. Ovdje ti koncentracija. Ovdje me je neki momak uhvatio. Ne bilo? Ovdje me tu neki momak sada gurnuo. Gurno te? Prolazu možda. A to slučajno, brate. Dobiši, mogućaš ga prebiti. Molim. Mogućaš ga prebiti. Nije problem, ide. Pa da se neko iza tebe pobije, šta? To je folklor. Evo, Gane kaže, prepiće ga odmah. Nije kakav problem. Da, samo ti red. Bez nasilja, samo. Red ga ja rukom, nogom. Boro! Evo moš i grada. Šta kažete? Hrabrija si od mene. Molim? Evo moš i grada i... Ima puno emocija koje se prekrivaju, razdražava se sve odbrane mehanizme. Uglavnom mi kažu da je mračno. Nije mračno, nije mračno, ali je ono, zidaš oko sebe zid kod tvrđavu, da te neko slučajno ne povredi. Eto, tvrda kao kamen, imam moje dajkule, odrono se kao zmija, gdje se pozivio sretu, gdje se sve znaš, jer nisu ne ispi, da? Jel vam se dopada? Da, dopada mi se. Dopada mi se, imao sam uverenost i čvrstina koju pokazuješ i optimizam u krajnjoj liniji, znaš. Ćete da mi pročitate jednu? Može. Nauči ovo i nekada ti bude molitva kojom ćeš ispraćati svaki dan, bio on siv ili plav. Pozdravio ti svako novo jutro, iako je belo i kad je zeleno, dakle, ja sam ovde da bih bio svoj, ja imam slobodu, ja imam reče, ja imam glas i znam da volim. Ja znam šta je čovjek i umem da plačem, mogu da tonem i smem da tražim. Hoću da dajem i volim da pevam. Moram da sanjam i u sve to verujem. Ja sam srećan što sam rođen. To je taj optimizam koji ima šta. Bolje se moraš od mene. Molim? Bolje se moraš od mene. To je čast, kada vi kažete. Da, vidiš, kad ti Bora kaže to... Nisam vas čula, Dragane. Kad ti Bora to kaže... Zato kažem, to mi je čast. To je lepa dilema. Da li je dobro ono drugačije ili je dobro ono obično? Ja sam drugačija. Da. Pa nema. Vi ste obični. Kako kad, nema sredine. Ili me spasite ili mu propasite. Da. To je kod nas Srba istaknuto vrlo. Da. Mi smo ili najbolji ili najgori. Imamo jednog Novaka Đokovića. Da, da. Koji je najbolji na svetu. Da. A uspeli smo da proizvedemo najgori automobil na svetu. I to je uspeh. Jer me sredinili. Da li si koji je tu uspeli napraviti najgori automobil na svetu? Drag mi je taj optimizam koji mi je. I samouverenost, sigurnost. I naravno, normalne ljudske potrebe.
odmah svilinka se borim. Molim? Ja odmah svilinka se borim. Niste valjda takvi. Pa ne baš. Borim se kolačno. Ovisno. Molim? Da li pratiš detalje? Da li slušiš što ga priča? Pratiš li moje reči? Osjećaš li moje potrebe? Umeš li da prepozniš skrene poruke? Jer ja umem da ih šaljim. Volim da šaljim. Srbljiva sam, ja čekam. Dok me ne zaboli. E, a kad me zaboli, prestat ću da čekam i da pričam. Neću ti da zvoniš da mi priđeš, da sagradit će zid, koji će me namiti, jao, šta se malo tu pričam. Grebaćeš, gulićeš, krišćeš, loniti, ali nećeš ga slušati. I do kraja će te mamiti, pitaćeš zašto nisi pamtio ne zanje. Zašto me nisi slušao da sam pričao? Zašto nisi pratio moje reči i ostima potrebe? Zašto nisi umeo da prepoznaš grede potrebe? A ja sam umela da ih šaljem, čekala sam, jer sam umela i volala i bila sam strpljiva, dok mi nije zavolila. Pa ću ne zidu koje sam ti pričao. Kaže, samo prvu pesmu slušao. Kako je taj stih? Želim da budeš... Želiš da budeš... Aha, hoćeš da budeš kao tvrđava. Čvrsta, neprobojna i dobro branjena. I praviš da si flyer, čeva, da ne bi bila ponovo ranjena. Tačno to. No, ljubomorna sam još. Znači, sviđam se. Ali to nije nešto od čega može da se napravi pesma. Čega nije. Da. Kako su obličili nekakvu neku formu koja je... Može i da se otpeva. Uz male korekcije, da? Ne znam da li pile. Ne znam da li pile. Bitno je. Pročitati je na pravi način. Da. Shvatiš šta želiš da kažeš. Da. I onda može da bude strogo zračno u smislu pesme. Da, da. Pesma za devojke. A da li kada pravite pesmu, prvo se piše tekst? Hoćemo da ih poslužimo malo još sa latom da, da probamo. Da. Ajde, evo da ne, evo da. Sad ovaj. Ajde, vamo. Popije nešto, znamo bre. Znamo da popije nešto, e. Alo bre. E, Srećo, morat ćeš malo s nama. Morat ćeš malo sa nama da dođeš. Alo. Pa, da popije s nama piće jebote bre. Pa malo popiješ s nama, e. Ajde, okreni se tu i šta radi? Popije s nama piće. Ne bo! Ne! Ne! Ne bo! Dušo, dođi popi znam piće. Ne bo! To dođe! Ne bo! Ne možda ima tretira. Te popi piće samo jedno. Da bi da spavim. A? Ovo je popi jedno piće samo. Hoću unutra. Hoće unutra. Ajde, jače si, jače. Odvedi je, Vlado, molim. Odvedi je unutra. Znaš, ljudi malo popije i je vidio onda. Kako se to budalo što je? Pa nemam pojma što je bilo. Pa šta ih je slučajno zakačila, nisam vidio? Pa ne znam. Nisam vidio. Ne znam šta je bilo, nisam vidio. Nisam vidio šta je bilo. Šta prave dramu u svezi? Pa ne, nju to... Pa ko je, je li poznaješ momke? Da, na divljaci. Jo, razvod se stoji za ovom klopu razvod, pa je ja. Bolje i da idu, nego da budu. Imam dojavu. Pa ko
zna ko ima... Ja imam ju. Deset. Mislila sam da ja vas poslužim, da vas poslužim, a vi meni da otpevate tu moju pesmu. Koju? A sad nemate zašto. Ne, zašto mi to? Bora, da ima pravo. Jesu svi tamo? Jesu, jesu, svi su tamo. Hoćemo sad da idemo. Sramota me je. Pa ne, ne, zašto ideš sa nama? Ideš sa nama i ne sekiraj se ništa. Da. Mi ćemo da idemo pre tebe, a ovi momci ne smije da te... Ne, oni su se osloniti već. Jesu, da. Da. Hoćete mi otpevati pesmu, Boro? Moje pesme. Kad odemo tamo da mi otpevate ovu... Koje, pa ne mogu da otpevam. Zato što ja prvo napišem tekst, pa tek onda komponujem. Ne, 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 niste me razumeli. Aha, nego? Da mi otpevate lutku sa naslovne strane. A ja s vama, ne, ja bih s vama da otpevam. Pa dobro, to možeš. Tamo pred Draganom i to, pred Draganom i to da ja otpevam i ja. Jer on zna moju mamu i ona je meni tu pesmu stalno pevala, lutku sa naslovne strane. Pa sam ja mislila da zajedno to otpevamo njemu. Pa što, što ne može? Jel može? Može, da, može. Mogu da vas zamolim? Ja sam smislila jedno iznenađenje za vas. Pa ako možete da kažete muzici samo da stane. Da nam daju mikrofon. Može, kaži samo šta je. Samo muzika da stane, eto, ako ništa. Dobri ljudi u Žitištu, dobro veče. Po drugi put. Bilo nam je veliko zadovoljstvo. Večeras na gostujem kod vas. I ovaj, na Jeleninu molbu otpevat ćemo Jelena i ja jednu pesmu. Kaži da te vole, punci režiseri, novinari, ljudi, bezli i znani, koji će te brzo, belgradske zveri, ali ti ćeš biti na naslovnoj strani. Satirat ćeš možda u ponekom filmu, možda ćeš reklamu snimiti za TV. Neće te ko što razmenjuju reči, iza tvojih leđa pričat će biceve. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova. Ti si lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova. Ti si lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Treba ti lova. Evo i jedna. Dve su ovde, jedna je na Suncobranu, jedna je tamo živa i druga je sa Borom bila tamo. Hoćemo da ukažemo na problem. Da, da. Ljudi koji nemaju vid, koji imaju te probleme. Kako ovo može da se dogodi? Zaista. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova. Ti si lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Ti
si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova, ti si lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Ole tvoje, idealne.